Evo kako izgleda. Miljana Kulić dobila je novu dadilju, a svi muškarci su već počeli da komentarišu njen izgled. Željka Kulića sada će čuvati mlada devojka za koju je Vladimir Tomović rekao da je rasna, a Miljanin dečko Lazar Čović Zola samo je klimnuo glavom. Nedavno je u javnost procureo snimak na kome Vladimir Tomović i Lazar Čović Zola komentarišu dadilju malog Željka. Tom prilikom Tomović je prokomentarisao kako je nova dadilja rasna i kako su njih dvoje generacija, a Lazar je potvrdio da je dadilja prava bomba. Evo kako izgleda i da li se vama dopada.